koja znam za sebe, kako sam svesno biće, mi se ugledamo na zapadne zemlje. One nam predstavljaju uzor. One nam predstavljaju vrhunac demokratije. A na čemu je izgrađena ta demokratija? Mi, naš potpuno mi je suludo, to je ona naša ona čuvena slika sa interneta kad viri komadić leda iz vode, pa onda kad kamera ode unazad da vidiš ispod vode ce onaj breg u kojoj će Titanic da se zakuca. Hoćemo li da pričamo samo o tom vršku koji viri iz vode, o razvijenim zemljama zapada, ili ćemo da malo samo zaronimo ispod da vidimo šta se dešava. Demokratija i razvoj zapada je podignut na krvi i kostima ostatka planete Zemlje. To je fakat. Apsolutno, kolonije i... Tako je, niko toliko opljačkao, porobio, pobio ljudi na svetu nije kao zapadne zemlje, koje su se iz toga razvile i koje danas predstavljaju, jel te, neki svetionik demokratije, razvoja i... Ček, stani, mislim, ček, stani.